Ništa lepše. Ma ovo je po cari. Najda, ti i jači. Ovo je gospodine Milovan Drecu, naravno da ste ga prepoznali. Pa mora malo da se čuje taj zvuk, taj srk. Jer bez toga onako nije, kažu, slatka. Mora da bude po meni vrela. Nema pijenja domaće kafe bez srke. Jel tako, se malo, da se malo srke. Vrela, da. Vrela, ako je kafa hladna, ako je bure hladan i još ponešto, to ne vredi ništa. Šta je to ponešto? Uđem u suštinu usta. Zavisi si od afiniteta pojedinca. Jeste raspoloženi? Ozbiljno spite. Pa lepo vreme. Lepo vreme, koje je ovo vreme vreme ili vreme na političkoj sceni? Ovo vreme vreme, a na političkoj sceni ima mnogo rada pred nama. Dobro. Mnogo li to daje nadu? Ako ne radite ništa, onda ne možete da očekujete bolji život. Biće dosta rada. Bojim se da će biti nekih određenih političkih turbulencija, sudeći po onome što se dešavalo u noći prebrojavanja glasova, da neko priprema teren da malo, kad mu zatreba, destabilizuje situaciju u Srbiji. Da to može tako. To se neće dozvoliti. Znate, ne može da se dozvoli da stranka koja ima apsolutnu podršku građana i dobije tako ubedljivo izbore, da bude destabilizovana od strane gotovo marginalnih političkih stranaka koje nekako na jedvite jade pređu cenzus, ali dobro, dakle, raspoloženje mi se svima nama treba da bude ovako optimistično. Ali, još nije to gotovo? Naravno da nije. Evo, pratići makar ovu štampu, kažu, Amerikanci, kaže Informer, na silu guraju Tadića i Dveri u parlament, onda Kurir kaže lete Zorana i Lončar, otkud oni to baš znaju, ne znam. A onda nek se spreme pa tri tačke kao oni znaju ko će tu da leti, ko neće. A onda i vlast i opozicija ponovo broje glasove rok do petka, kaže danas. I da vidimo što kažu novosti. Novosti kažu, SNS zahteva da se glasove ponovo broje. Elem, to bi bilo poenta cele te priče. Sam premijer Vučić je rekao, ili predsjednik Srpske napredne stranke je rekao da nije komentarisao, ali je rekao da će vjerojatno da dođe do ponovog brojanja glasova i da se to preispita. Šta se događalo te noći kada su se brojali glasovi? Malo je čudno zaista, evo pričamo otvoreno i očekujemo i naše gledalce se u tu priču uključe. Malo je zaista čudno da celo večer bude neko ispod cenzusa da bi za samo stotina glasova ujutru se ispostavilo, recimo konkretno Dveri DSS da su ušli u parlament, da će ući uznosno. Ipak to treba da se ponovo nešto uradi u tom smislu. O tome mislite? Prvo da, premijer nije mogao da prećuti da se nešto čudno desilo te noći. Mislim da on veoma državnički mudro postupio, jedna odmerena reakcija. I da je ta reakcija u okviru funkcionisanja sistema, za razliku od nekih koji su nasilničkim upadom u Republičku izbornu komisiju i bukvalno pretnjama, pokušali da izađu iz sistema i da sebe stave iznad države. To pokazuje njihovu nameru da i u narednom periodu, ako ostanu u parlamentu, deluju kao neko ko je iznad države i ko je spreman da urušava sistem onako kako mu se prohte. Naravno, treba prebrojati glasove. Znate, ako neka politička opcija koja jednostavno ne da ne uživa podršku, nego ima otvoreno protivljenje te nacionalne zajednice, na primjer u Sjenici gdje ono dobije glasove, tu odmah imate sumnju da nešto nije u redu, da nije bio dovoljno taj kontrolni možda mehanizam, pa je bilo moguće izmešetariti nešto. Ali sve u svemu, mislim da će se glasovi precizno prebrojati. Ne zbog toga da li će neka stranka da pređe cenzus ili će ostati ispod cenzusa, već zbog toga da vidimo za koju se politiku građani opredeli. Potpuno jasno su građani podržali pravac kojim Srbija treba da ide, a koji predvode Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka. Ali uopšte nije zanemarljivo da vidimo šta ostali građani koji su dali poverenje određenim strankama misle, kojim putem treba da se ide dalje. I mi tu onda imamo veći kapacitet ili manji za postizanje nacionalnog konsenzusa po ključnim pitanjima, kao što je recimo pitanje članstva Evropskoj uniji uz istovremeno održavanje strateškog partnerstva sa Ruskom federacijom, bez zanošenja nekim nerealnim, neostvarivim kombinacijama, izlazima koji se nude. Dakle, zaista u toj noći ja ne mogu tačno da kažem šta se dešavalo. Pratio sam izveštaje koji su stizali iz Republičke izborne komisije. Ponašanje, recimo, predsjednika totalno propale demokratske stranke
posebno u Vojvodini, vidite kako su debakl doživjeli, a šta su sve radili tamo, ovog, kako zvaše, Pajtić, to je onaj isti čovjek, znate, koji je tako beskrupulozno lagao javnost po pitanju afere Bodrum, kada je mahao nekim lažnim papirima i umjesto da taj čovjek bude primjer ilustriranja, da ne sme nikada više da se bavi ni jednim javnim poslom. On nam soli pamet o nekakvoj demokratiji, on priča neke primjere. Da, neshvatljivo je dakle ko se sve, kakvi se politički mešetari, kakvi se politički klovnovi pojavljuju na političkoj sceni, ali dobro, ako im građani daju poverenje, onda ćemo mi to... 6, sad ćemo da vidimo. Pa nema veze, mi ćemo to poštovati, znate šta, ali drugo, mislim da je krajnje vreme također da se preispita finansiranje stranaka. Tako. Da vidimo, iako dolaze pare recimo iz Kanade ili preko nekih ljudi koji su vezani na primjer za američku obaveštajnu zajednicu ili šta je to, da li se te pare daju zato da bi ti ljudi radili za dobrobit građana Srbije ili da ili budu samo marionete koje će služiti nečim interesima. Ja opet hoću posjetim gledalce na izjavu gospodina Kerry, američkog državnog sekretara s kraja 2014. godine, kada je rekao da se na liniji vatre u sučeljavanju Rusije i Amerike po pitanju Ukrajine nalazi i Srbija. Spomenuo i Makedoniju i Crnu Goru i vidjeli smo tamo te političke turbulencije. Da li ovdje neko sada pokušava da pripremi deo političkih stranaka koje će ili u određenom trenutku ili uvek biti pritisak na vlast, na vladu, da prihvati neke zahteve, neka rešenja koje se nameću sa strane, ili će uprotivno biti destabilizovane. Jer ovdje, kad pogledate ko je ušao u parlament, vidite neke političke stranke koje bez ekstremne političke ideologije, bez političkih incidenata, zapravo nemaju nikakav prostor za delovanje. Ne mogu da budu prepoznatljive. Programi njihovi nisu prepoznatljivi, programi njihovi nisu nešto što mogu da donesu bolji život. I onda u svakom trenutku možete da destabilizujete parlament takvim ponašanjem, možete da destabilizujete situaciju nekakvim uličnim protestima, incidentima i na bilo koji drugi način. I to je ta omča koja se izgleda sada od strane onih kojima ne odgovara da vlast bude toliko jaka, da postoji tolika podrška naroda i toliki konsenzus, priprema teren da eto imaju kakvu takvu neku opoziciju, ne govorimo o kompletnoj opoziciji, da imaju neku opoziciju i onda vidite jednu čudnu stvar, da na primjer zajednički sastanak imaju pod maskom zaštite volje građana. Pa volja građana je ta da Srpska napredna stranka ima 48,235, koliko bejaš ono procenata. To je volja građana. A volja građana, da li će neko da pređe cenzus sa 100 glasova više, mislim da ipak ne može da se uporedi po značaju sa ovom voljom. I onda kad vidite, znači, da se odjednom nađu tih koji će kobajagi da brane volju građana, znači, branili su volju građana onog trenutka kada su iz Republičke izborne komisije rekli ili iz CESI, da ne znamo dakle beše, da oni nemaju ovo što su ovi projektovali. A ovi su rekli, mi sigurno prelazimo cenzus. Odakle znate da prelazite cenzus? Odakle znate? Ko vam je rekao? Znate, to je bilo i na nekim drugim izborima. Ko mi je rekao da prelazite cenzus? E, kada se onda ispostavi da su prešli na jedvite jade, onda ništa, nema borbe za volju građana. Ali Srpska napredna stranka onda mora da se bori, jer to je naš zadatak, ovo najjača stranka za volju građana. I vidite zajednički sastanak, pogledajte ovo, vidite kako se lepo oni ušemili i kako se lepo našli. Imate demokratsku stranku, propalu, imate još propaliju kombinaciju Čeda, Čanak i Tadić, je li tako? Boris, da. Imate isforsirane, samoproglašene patriote Dveri DSS. Dosta je bilo. Imate Dosta je bilo na volšeban način sa 2,7, dolazi čak negdje do 6%. I svi su oni na jednom mjestu. I svi se oni organizuju. I građani treba to da prepoznaju, da znaju da nema razlike između njih, da je pozadina i onaj ko vuče konce, znate ono lutkarsko pozorište, ko vuče da je isti. Da je isti. Da. Neko se javlja da čujemo ko, malo ste sačekali i nadam se ne ljutite. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ne ljutim se. Prvo, svaka čast Vučiću. Koliko da mene prekinete. Ne bi ja, ne, ne,
Niste fair sada, sada niste fair. Ne, jesam, jesam, jer slušala sam vas, redovno vas slušam, prekinuli ste gospodina koji je htio u nekoj od prethodne nedelje emisije da kaže... Samo, čekajte gospođo, samo polako, da dovedemo mi stvari tamo gde treba da se dovede. Ovo, jeste se javili? Da. Je li vas neko pitao kako se zovete? Ne. Jesu vas pitali šta ćete pričati? Korektno. Odgovorite mi, da li su vas pitali šta... Korektno, ako bude nastavak takav. Pa čekajte, nemojte mi mene sada za to da prozivate. Nemojte da ste nefer. Dakle, ušli ste potpuno otvorenu emisiju. Niti ja znam ko ste, niti šta ćete pričati. I sad vi meni spočitavate tom prvom rečenicom, ako kažem bravo Vučiću, ja neću vas prekinuti. Ako niste rekli bravo Vučiću, šta će onda da bude? Posle bravo Vučiću sledi kritika. A nemojte tako da pričate. Pa dobro, onda mi dozvolite da pitam. Ali neću sada da vam dozvolim da pitate. Znate zašto? U stvari hoću, ali nemojte da ste nefer. Molim vas, budite fer. Ja i ništa drugo. Ja jesam fer i vrlo... Pa niste fer. Pa nemojte mene da prozivate, ovdje je bio i Vojislav Šešić, i Borko Stefanović, i Nebojša Krstić, i ko sve nije bio ovdje, ko nije SNS. Šta je ružno u tome ako kažem svaka čast Vučiću? Pa ništa, ružno ono posle što ste rekli. Ružno ono posle. Pa zar nije istina da je dobio u startu prvu podršku od Amerike, Njemačka je direktno poslala Šedera? Ne. Brisel kompletno... Sačekajte, pa neću da vam dozvolim. Imate sada problem sa mnom, ne sa Vučićem, ne sa gospodinom Dracijevom. Ajde, ipak da čujemo. Dakle, hoću da vam kažem to što ste rekli, bravo Vučiću, nadam se da sad nećete vam prekidati. Ne bih vas prekinuo da ste rekli, Vučić nema pojma. Ali, sada hoću to da dovedemo, zato što ste mene prozvali, pa se ja sad branim. Razumete sada? Jo. Pa nemojte, čačka... Svatam ja vas. Ovo je jedina emisija gdje zaista čovjek može nešto i da kaže. E, hvala vam, izvolite. I gdje se dovede neko ko drugačije misli. Ovo izvolite, je zaista. Izvolite, tako. Izvolite. Sad ja imam, zamislite, opozicija pokrala izbore. Ja bih samo malo, pošto građane računaju po procentima, malo poštovanja za nas koji ne mislimo tako, koji smo se provukli kroz iglene uši. Malo poštovanja. Ajde. A jedno pitanje za gospodina Drecuna. Izvolite. Gospodin Tači, podržan je od srpske stranke u parlamentu. Kao manje zlo i kao nešto dobro, nema manjeg zla. I sad ja bih voljela da mi on tako to objasni, da ja možda i shvatim zašto je srpska stranka u prištinskom parlamentu podržala gospodina Tačija. E, je to? E tako, toliko. E, hvala. Dobro, gledate kad se malo zbunila sad u ovoj komunikaciji sa vama. Prvo njeno pitanje je bilo da su prvo čestitali Aleksandru Vučiću na izbornoj pobedi iz Sjedinjenih Američkih Država iz Berlina. Naravno, to je uobičajeni diplomatski protokol. Da, gde god se desi, uvek se čestita pobedniku kada budu objavljeni rezultati. To nije ništa. To i mi radimo i mi čestitamo kada dođe do izbora u drugim zemljama. Dakle, ništa novo. Kogod je pobedio, on bi dobio čestitke uvek iz tih centara. Stigle čestitke, naravno, iz Moskve, iz drugih zemalja, iz regiona. Dakle, ništa loše. To mi to ništa ne govori. Što se tiče poštovanja volje onih koji su glasali za stranke koje su jedva prešle cenzus, naravno, ja sam i sam rekao to, da, treba poštovati njihovu volju. Ali je pitanje da li je ta volja na neki način prekrojena. Da li je bilo dodavanja glasova negde da bi bila malo pojačana ta volja. E to je onda zloupotreba glasa ove gospođe koja je recimo glasala za neku stranku, na primjer, ne znam, koja je prešla, naravno, koja je prešla cenzus, ako je neko sada neko i to neko s polja, uticao na to da neko iznutra uspe da izmešetari i da prekroji volju. Znate, možda je bila volja građana eto da dobije neko 4,9% i da ne uđe u parlament, ali da se zna da ima priličnu podršku koja je tu negdje na granici. Ali kada se onda pridoda možda neki broj glasova, onda se tu već menja i ta volja glasana. Pre tome, niko ne govori da je opozicija pokrala izbore. Ne, samo se postavi određene sumnje da su neki ipak preko noći nešto za sat vremena izdobijali. Ja ponovo postavim pitanje, kako je moguće da određena stranka, čija politika apsolutno ne može bude podržana od strane Bošnjaka, da je mogla da recimo dobije neke glasove u Sjenici koji su bili presudni?
to recimo, eto, budi sumnju. Ne mora da znači, ali budi sumnju. Dakle, prvo je bila priča od strane nekih opozicionih stranaka da je u stvari vlast pokrala izbore. Pa čim su prešli cenzus, onda odjednom nema priče. Priča o krađi. Jer pa čekajte, mi imamo odgovornost, pošto imamo gotovo polovičnu podršku građana, da vidimo da neko drugi nije pokušao da prekroji volju građana. Što se tiče Hašima Tačija, Srpska lista, gospođa verovatno misli na Srpsku listu, verovatno misli na to, je bila u parlamentu kada se glasalo za takozvanog predsjednika Kosova, nije podržala, nije glasala za Hašima Tačija, obezbedila je kvorum. Stvar je procene šta da se radi. Da li da se dozvoli nastavak političkih turbulencija u Prištini i da se onda ide na novi krug izbora i da se čitav proces normalizacije odnosa, formiranja zajednice srpskih opština od koje Priština toliko beže, mi toliko pritiskamo, ponovo razvuče na jedan period, odnosno u nedogled, da mi jednostavno besmislimo bilo kakvu priču i bilo kakav naš pritisak da zajednica mora da se formira i da s druge strane destabilizujemo, izvinjam se, toliko političku situaciju da onda oštrica nezadovoljstva nekih političkih subjekata među Albancima počne da se okreće ka srpskom narodu i onda je već bezbednost Srba značajno pogoršana. Dakle, morate da procenjujete u tim uslovima šta vam je bolje da uradite da biste zaštitili svoje interese. Da li nešto možemo da sprečimo ili ne možemo, i to je prevagnulo. Dakle, mi sada jednostavno očekujemo i od Tačija, dok ne počne funkcionisanje specijalnog suda, ja verujem da će se on naći na optužnici specijalnog suda. Ako ga neko zaštiti politički, onda će potpuno biti jasno i taj će biti denunciran potpuno, da vidimo ko je taj ko bi sada smeo da ga zaštiti. Ali očekujemo od Hašima Tačija sada ponašanje koje će biti mnogo primerenije interesima srpskog naroda, ne zato što on to hoće, nego zato što će biti pod mnogo snažnim pritiskom Zapada da jednostavno ne povlači poteze kao takozvani predsjednik Kosova koji bi naškodili srpskom narodu. I morate da vodite računa o tome da ne date ni jedan jedini povod da neko to može, pogotovo ekstremiste među Albancima, da iskoriste da krenu u incidente prema srpskom narodu. Znači, ili da se, ne daj Bože, desi nešto kao što je bio onaj martovski pogrom. Tačno, ako neko želi da se uključi, izvolite. Halo? Halo. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan, naravno. Ja sam neko ko redovno izlazi na sve izbore. Nešto u posljednje vreme baš nemam poverenja u ovaj regularnost, ali opet izađem. Dobro. Nebitno za koga se opredeljujem, ali bi za buduće dao predlog gospodinu Drecunu, pošto je on tamo u SNS-u, ima uticaj neki. Dobro. I da se izmeni izborni zakon, da se glasa za imena, za ime i prezime, ne za stranku, ne za listu. Pa to mogu da podmetu koga hoće, nego ja bi da glasam za ime i prezime. Aha. I tako da, po meni, i da se donese zakon da svi punoletni građani koji su sposobni da glasaju. Aha. Znači, zakon da se donese, kao što u većini zemalja ima u svetu, da su obavezni da izađu. Nebitno za koga će glasati. Aha. Znači, ovo je njegov lično opredelenje. Jasno. Ali da svi mora izaći. E, onda su ovaj izbor po meni regularni. Odakle vi zovete? Ja zovem iz Sivac. Iz? Iz Sivac. Jedno malo mesto, a gde ga svi Sivac nađu, nije ni malo mesto. Sivac. Jeste. E, mnogo mi je drago. Jedno, dakle, malo, ali lepo mesto. Lepo malo mesto, tačno tako. Hvala vam puno što ste zvali. Kako je vreme kod vas danas? Kako je vreme u Sivcu? Prekinula se veza. Vidite, čuli ste sad ovo? Pa da, razmišlja se o tome da li menjati izborni zakon i to. Ako bude, bit će predmet javne rasprave, pa da vidimo šta je najbolje rešenje. Bugari, vidim, sad također donose zakon. Dobro, da su ga doneli, ga donose. Mislim da je predlog u stvari da onaj ko ne izađe na izbore se briše iz biračkog spiska. Opa. Da, nemate više pravo onda nikada da
da glasate. Mada nije normalno postojeći izlazno 100%, znate, izlazno raznih razloga ljudi mogu da... Ali u Grčkoj postoji taj zakon, pa, gde je obavezno glasanje? Da, postoji negde. Postoje neke kazne, dakle, gubite neka prava ako izađete na izbore. I to je ono više. Međutim, znate, i ova varijanta je referentna. Od broja izašlih i tu se ne bi nešto posebno promenilo i da su izašli svi otprilike bi verovatno procenat bio isti. Što se tiče ovog glasanja, dakle, da li da glasate za ime, konkretno prepoznajete kandidate za narodne poslanike u sredini u kojoj živite i najbolje poznajete te ljude, mada morate da vodite računa o interesima, odnosno o politici celokupne stranke, jer ta stranka ne deluje samo tu u vašoj sredini, ona deluje i u Nišu, ona deluje i u Užicu, i u Zaječaru, svuda, i mora da vodi računa o interesima različitih regiona koji su na različitom stepenu ekonomskog razvoja, imaju različit nacionalni sastav i ostalo. Dakle, i tu opet postoje neka ograničenja. Drugo, vi imate na listi, naravno, građani mnogo ne obraćaju pažnju preko nekih ljudi koji su javno prepoznatljivi, se prepozna i lista, ali na svakoj listi imate imena i možete da se odlučite sada s tim što je problem što, na primjer, ne poznate čoveka koji je, recimo, kandidat tamo negde na Crvenom krstu u Nišu. Vi ne znate otprilike koja, ako nije javno poznata ličnost. Dakle, i jedan i drugi sistem imaju neke prednosti i nedostatke. Šta će biti prihvaćeno? Kažemo o tom potom. Trebalo bi postići jedan opšti društveni konsenzus da se vidi šta srpskom društvu... Najviše odgovara. Ne, u stvari, kako na najpouzdaniji način, najprimereniji, najreferentniji način može da se dobije ona izvorna volja građana koja se politička opcija podržava. E sad ovako, ja molim režiju da nam broj 1, to je jedan slajd u pitanju, traje oko 2 minuta da možemo da ga analiziramo. E da vidimo sad kako ta volja građana izgleda, možete to da nam prikažete sad. Evo, vidimo ono levo što vidite, to je Srpska napredna stranka, ta piramida, ta kula. Kula, kad nije piramida, čuj mene. E sad ovo dole desno, 1, 2, 3, 4, 5, čak 6 tih stranaka drugih. I sad vidimo kako to izgleda, a izgleda ovako, dakle 48,26 na uzorku od 98,04 po RIK-u, Republička izborna, je li tako, komisija. Slede SPS, Jedinstvena Srbija, je li tako, to je Palma, 10,97, to je ovo crveno, a kako bi bilo SPS da nije crveno ofarbano. Dakle, SRS 8,11, to su za sada preliminarni rezultati. DS 6,06, Dika i Ponos, dakle, Pajtićev 6,06, to je za 1,06% više od cenzusa. Dosta je bilo 6,05. E sad dolazimo na taj teren o kome ste pričali, gospodine Drecun. SDS, LDP i LSV, to vam je ono Čeda Boris Čanak, to vam je 5,04. I DSS Dveri tačno 5. Ili vam to tačno u broj glasova znači ovako. Slušajte sad pažljivo, Dveri, Demokratska stranka Srbije, Sanda Rašković Ivić, Boško Obradović, 185.699 glasova za 5,00 ili za neki stotinak i nešto glasova su prešli onu magičnu crtu koja vam omogućuje da uđete u parlament. E sad, to je to. Slično je i kada je Čeda Boris Čanak u pitanju 5,04, takođe su slične cifre. I sada ide ta priča oko toga, da li je tih 100 glasova baš onako regularno se našlo u tom džaku ili nije. Pa to treba proveriti, znate. Ima nekih indicija da... Evo, to, ali meni je sad zanimljivo, ja se izvinjam, meni je zanimljivo napise nekih novina i štampe gde SNS nije baš pri srcu, gde su uspeli da napišu da su u stvari najveći gubitnici Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka. I sad ja vas moram da pitam, kako? A kako kad vidimo ovu sliku? Ajde, objasnite mi taj fenomen. Ko je to budalaštinu napisao? Pa kako da nije, neću da pozivam, neću, ali sam pročitao veliki naslov, najveći gubitnik je Aleksandar Vučić, zato što su navodno izgubili ne znam koliko mandata od prošle put. To je primer antinovinarstva koje je to tako. Evo, gledamo sliku. Kako je to moguće? Znate šta, broj mandata. Prvo, procenat glasova koji smo dobili, Srpska napredna stranka je 100.000 veći, no prošli put. Dakle, dobili smo više glasova
I to pokazuje da je izuzetno teškim uslovima sprovođenja reformi, koje direktno udaraju na kvalitet života ljudi, da su građani spremni da i dalje nastavimo da Srbiju podižemo i da izgrađujemo na taj način. Dakle, uz odricanje, uz teške mere da stvorimo zdrave temelje. Ovi drugi su totalno porušili temelje, a onda kao hteli da grade zidove kuće, zaduživali se, ostavili nam sada to sve i moramo jednostavno sada njihove greške da ispravljamo i svi da plaćamo te njihove greške. E sad, po broju mandata, kad dobijete recimo 48,26% glasova, na osnovu tih glasova dobijete određen broj mandata. Međutim, imate situaciju da neke liste ne pređu cenzus. Svi ti glasovi se onda zbroje i ta ukupna količina glasova, da li je to recimo 10% glasova, se onda raspodeljuje strankama koje su ušle u parlament u skladu sa procentom glasova koje su dobili. Što znači da od tih recimo 10% glasova, ukupno koje su dobile ove manje stranke koje nisu prešle cenzus, najveći broj dobija Srpska napredna stranka. Tako da, ona povećava svoj broj mandata iznad onog broja koji smo dobili na osnovu glasova. To i druge stranke rade. Na prošlim izborima, setite se da su dve, ako se ne varam, ili tri, koliko je bilo ono stranaka, bile blizu cenzusa. 3,5-4%. Tako da je ukupna količina glasova stranaka koje nisu prešle cenzus bila mnogo, mnogo veća no što je sada. I kada su se onda ti glasovi raspodeljivali, Srpska napredna stranka, pošto je bila najjača, dobila najveći broj tih mandata i imala je mnogo više mandata. Zbog toga smo tada imali više mandata, a sada manje. Iako smo sada dobili 100.000 glasova više. E, sad neko ko je zlo namera, neko ko obmanjuje javnost, neko ko se jednostavno bavi nekim budalastim procenama, može da napiše takvu glupost. Jednostavno, Srpska napredna stranka u ovim uslovima u kojima smo građanima ponudili da i dalje u narednom periodu imamo veoma, veoma naporan, težak život, ali da postepeno poboljšavamo uslove da svi živimo bolje, ne samo oni koji su bili privilegovani ili kako ona glumica Mira Banjac reče tamo 2012. u Areni. Sećate se toga? Ja ne mogu to nikada zaboraviti niti da je oprostim. Takvu diskriminaciju, tako nepoštovanje ljudi. Kada je rekla na skupu Demokratske stranke, vi ovde ste građani prvog reda. Znači da smo svi mi bili građani drugog reda. Jer Srpska napredna stranka ono što je uradila, da sve one koji su bili građani drugog reda pretvorila je u ravnopravne građane sa ostalima, sa onima koji su bili privilegovani. Ti privilegovani sad ne mogu da nam oproste to, jer smo sasekli njihove privilegije, ne dovoljno. Ja mislim, mi moramo još da sasečamo, mnogo oštrije, da sasečamo te privilegije koje su imali i koje su zadržali. Mnogo oštrije moramo da reagujemo, znači, na to njihovo partijsko zapošljavanje. To je rak rana ovog sistema. Ti ljudi koje su oni partijski zapošljavali miniraju naše reforme, miniraju državnu upravu, miniraju sudstvo, miniraju tužilaštvo. Pogledajte kako su Čanka oslobodili. Prebi bre čoveka pred svedocima i ostalo, brutalno je ubio čoveka od batina. I odjednom je oslobođen. Šta mislite zašto? Šta mislite ko je postavio tog sudiju ili tu sudiju, ne znam da li beše ovo. I žensko ili muško, da. Dogod imamo takvu rak ranu u sistemu, mi ne možemo da idemo napred onoliko brzo koliko Srpska napredna stranka predvođena Aleksandrom Vučićem želi. I zato smo i tražili ponovo podršku. Ja mislim mi u naredne 4 godine zaista moramo mnogo, mnogo ozbiljnije da se postavimo prema tom delu te državne piramide u kojoj se nalaze stranački kadrovi, jer oni, naravno, oni koji dobro rade, koji su posvećeni poslu, oni trebaju da sve da rade. Ali ovi koji miniraju reforme, oni su opasni. Znate, ja ih srećem, svuda ih srećem. I u ministarstvima, i u sudstvu, i u policiji, i u tužilaštvu. Da ne možete da shvate kao poslanik sa čime se suočavam. Oni otvoreno rade protiv interesa. Protiv interesa napretka ovog društva. Ja samo pa moguće je štiti zakon, oni su doneli takve zakone. Moguće da neko ima mi hoćemo po zakonu da radimo. Hoćemo po zakonu da radimo. Znate, ne možete. Imate predsjednika opštine u Bosilegradu, Zaharijeva, koji je dobio ubedljivo sam. I hvali se, tamo ima podršku. Ma imaš zato što zastrašuješ ljudi i ostalo. Znate li kakve nezakonite radnje taj čovjek ima? Da li možete da shvatite da predsjednik opštine, dakle to je izvršna vlast, sazove sednicu Skupštine opštine na otvoreno.
tamo gde blokira sudske izvršitelje, stavi na dnevni red, na sednici Skupštine opštine, na otvorenom prostoru, na dnevni red da se poništi odluka suda. I on poništava odluku suda. Pa to je neviđeno u svetu, da izvršna vlast poništi direktno odluku sudske vlasti. I on i dalje je predsednik. Pa šta onda možete da očekujete? Taj će da vas minira svuda. Onda je taj jač od države. Znate li koliko ima, znate li šta se dešava recimo u Pirotu? Između ostalog. Završna emisija sučeljavanja, kandidat Srpske napredne stranke za gradonačelnika, pošto će Pirot biti grad, jel tako, izglasali smo u Skupštini, i Vasić, koji je 12-13 godina, Dinkićev kadar, bivši, sada je neka grupa građana, ne znam šta je, i on u emisiji direktno kaže: ja sam zvao premijera Vučića, on mi je rekao da ne podržava ovaj raspušteni odbor SNS-a u Pirotu, raspušteni odbor, a Vučić bio na mitingu u Pirotu sa tim odborom, da podrži našeg gradonačelnika. Ne, znate šta, i sada i ta lista na listi Aleksandar Vučić Srbije pobeđuje je moj kolega poslanik Radmilo Kostić, još jedna naša koleginica na toj listi, ovaj kaže: Vučić ne podržava, kao on se čuo sa njim. Ne podržava, ne, čuo se on sa njim. On podržava tog Vasića da nastavi sa kampanjom. Mm-hmm. Naravno, to je laž, brutalna laž. Ja obavestim premijera o tome i naravno dobijem odgovor da je to laž. I ovaj se koristi time. Šta onda možete da očekujete od takvih ljudi? Oni potpuno izlaze iz sistema jednog normalnog demokratskog delovanja. Oni ruše sistem. Čovek koji ima, recimo, nađeno mu je nenamensko trošenje para iz budžeta, bila mu je inspekcija, kažnjen je pravosudnom presudom, osuđen. Osuđen je, zloupotrebio novac. I dalje je predsednik. I dalje hoće da bude predsednik. Dakle, te stvari, a da ne govorimo o tome da imate u tužilaštu za ratne zločine za jednog zamenika koji je potpuno nezakonito tamo. Zamislite na takvo mesto da je neko nezakonit. A to su sve ostaci tog bivšeg sistema. I kad onda krenete u priču, kažete: mi smo dobili mandat građana da postavimo stvari na svoje mesto, da sve uvedemo u sistem, da niko ne može bude jači od države i iznad države, da ne mogu da postoje ljudi za koje zakoni ne važi, da mogu da ih krše bez sankcija. Onda dobijete pismo od bivšeg tužioca za ratne zločine, direktno američkom ambasadoru, direktno ambasadoru OEPS-a, gde se žali na nekog poslanika, recimo na nekog predsjednika odbora za Kosovo, što iz ovo u parlament, što je moje ustavno pravo, što po poslovniku koji reguliša rad Narodne skupštine, kod imam pravo da pitam šta ste uradili da bi se procesuirali zločini koji su počinjeni nad srpskim narodom. E o tome vam govorimo. To je taj problem. E to su te snage koje mogu nekome da, recimo, pridodaju 100, 200 ili 300 glasova preko noći. I mi moramo, zato što imamo mandat građana, se izborimo da se to ne dešava u narednom periodu, jer nije dobra namera onih koji to rade. Ja bih volio, kao i vi, naravno, kao i većina naših gledalaca, da se prebroje ponovo, vjerojatno, ti glasovi, da se te stvari isteraju na čistac i da definitivno, koliko god je to moguće, dobijemo najrealniju moguću sliku volje građana na sad prethodnim izborima od pre neki dan. Ne, ali nešto, znate šta je tu važnije po meni? U redu, prebrojeće se glasovi. Pa makar kako bilo. Prebrojeće se glasovi. Pođemo od pretpostavke da je ovo znači konačan raspored u parlamentu. Dobro. Međutim, mi moramo da budemo svesni situacije da postoje političke strukture, ne mogu da kažem snage, ne sto nikakve snage, pojedinci, opet da ne poistovetimo tim političkim strukturama, koji su očigledno tu da bi u određenom trenutku mogli da izvrše političku destabilizaciju Srbije u narednom periodu. Toliko jačanje Srbije mnogima, vidimo, ne odgovara. Pogledajte, recimo, ponašanje Hrvatske i ostalo. Srbija je postala dominantno regionalni stabilizirajući činilac država koja vuče ceo region napred. To nekome ne odgovara. Srbija sa ekonomskim jačanjem, sa jačanjem međunarodnog kredibiliteta, sa uspostavljanjem strateških partnerstva sa pojedinim državama, kao što je Ruska federacija, ali i Sjedinjene Američke Države, naravno, sa stabilizacijom odnosa sa NATO-om, sa napredovanjem ka članstvu u Europskoj uniji, podiže sopstveni kapacitet da se suprotstavlja namerama nekih koji bi da nas drže tu negde na ivici gladi, znate, ono, stalno, jer gladnim čovjekom možete lako da upravljate.
i da u narednom periodu su već izdefinisane neke stvari. Ja to zovem obojena konjica. Znate, to su one obojene revolucije. U ostalom, prva je sprovedena u Srbiji. To je priča preko otpora. Te obojene revolucije idu svuda po svetu. Ljudi iz Kanvasa ih pripremaju u značajnom delu, to je onaj Srđa Popović, to znate. Instruktor. Čak su ih da Emirati proglasili terorističkom organizacijom. I mi moramo da znamo da ta obojena konjica je pripremljena za juriš u Srbiji, da Srbiju... Ovde. Da, da proba da i u određenom trenutku destabilizuje. I to ne sme da se dozvoli. Mora da se nađe odgovarajući, što bih rekao, protiv otro. I to treba da se uradi. Ne jedan ovako prilično blag način. Najbolja odbrana je zapravo narod, građani Srbije. A upravo to radimo sad, znači da informišete, upravo to radite. Naravno, moramo, vidite, moramo da informišemo javnost. Ja sam uvek, evo, 30 godina se bavim javnim poslom. Istina je bila merilo kojim sam se rukovodio i mislio sam da građanima sve treba da se kaže. A bili ste sa vojskom na Kosovu sve vreme bombardovani, agresiv. Da, da, sa našim junacima i herojima. To ne sme da se zaboravi. Sve vreme u rovu, sve vreme na terenu. Recimo, znate šta, pogodilo me kad je ova stranka DSS Dveri jednog mog ratnog druga, heroja sa Košara, prijatelja mog dragog, stavili su na listu. I meni je bilo drago i odmah sam požurio da vidim, mislio sam da je tu negde u prvih pet i nešto. Oni su ga stavili na mesto koje apsolutno nije prolazno, znači zloupotrebili su njegovo junaštvo sa Košara, zloupotrebili su ljude kojima je on komandovao i ostalo. To je neprihvatljivo. Ako ste hteli da odate priznanje ljudima koji se borili, a ne biste znali za Košare da ja nisam bio tamo kao novinar i da nisam izveštavao o tome, onda ste trebali tog čoveka ne tako da poniziti, da ga koristite u reklamnom spotu, nego da ga pustite da on ođe u parlament, da može da zastupa interese tih ljudi koje je predvodio u tim izuzetno herojskim borbama. Prsa u prsa, znači, ono, juriš. Ja sam bio sa njim u jednoj akciji kada su nas uhvatili, bili okruženje, u zasedu, tu izgibe neke ljudi da bi spasili celu grupu našu. Onda i on bio posle imao je jedan fantastičan juriš kada je trebalo uzeti jedno brdašce, jednu kotu gde paralelno su trčali i teroristi i naši, paralelno i pucali jedni na druge ko će pre da stigne na to brdo. Dakle, ali ne možete onda tako tog čoveka da ponizite da ga stavite na 30 i neko mesto. Znate da nije realno, da jedva prelazite cenzus i onda ga iskoristite i odbacite ga. I onda ste vi... Nisam. Hoću da ga zovem. Jer se osjećam izmanipulisanim. To sam to da pitam. Pa ne znam. Meni je, verujte mi, meni je i bez viđenja sa njim to... Palo jako teško, zaista. Pa njemu nije svejedno sada. Pa ne znam, pretpostavljam, ali nije korektno od strane tih ljudi. Znate, ipak i u toj politici mora da postoje određene granice poštovanja, dostojanstva ljudi, poštovanja nekih vrednosti. A junaštvo i heroizam su oduvek vrednosti koje su bile cenjene u našem narodu. Na ovaj način vi sve to negirate, ponižavate. Meni je teško palo zbog njega. To je recimo i poštenje. Da, pa da. I poštenje. To je, znate šta, ja govorim o to, svako ima, vidite, svi mi imamo savest. Kad tad proradi vam ta savest i svako neka se ponaša prema sopstvenoj savesti. Neko se javlja, koliko vidim, ova sjelica sada izgleda uredno svetli i izvolite sada vi, odakle zovete? Halo, dobar dan, Dušan ovde Novi Sad. Dušane. Pozdrav za vas i za gospodina Drecuna. Moram da kažem ovaj da je malo kontradiktoran. S jedne strane, ja se slažem s time kada spominje Nenada Čanka da je oslobođen, a sam je lično rekao na televiziji kako je pesnicama iz udara onog Šanovića. Međutim, medalje ima i lice i naličije. Zašto gospodin Drecun ne spomene Maju Gojković i ATP Vojvodinu gde je posle 12 godina zastareo slučaj? Šta ćemo s tim? Onda, na primjer, da se ne dovežemo u vreme Koštunici kad su oslobođeni oni šiptarski teroristi. E, da. Halo, se čujemo? Da, slušamo. S druge strane, na primjer, kad iste te šiptarske teroriste oslobodi Srpska napredna stranka poput Gnjilanske grupe, onda gospodin Drecun govori kako je došlo do proceduralnih, do kršenja prava prilikom njihovog hapšenja. Znači, to su, znači, može da se gleda i ovako i onako. Tu ste malo pogrešili. Ja bih postavio jedno pitanje. Ajde, još i to.
Pošto je moje mišljenje neko da su ovi izbori raspisani samo isključio iz jednog razloga da se napravi dvotrećinska većina kako bi se promenio ustav i iz ustava izbacila ona preambula da je Kosovo i Metohija neotuđiv deo Srbije. E sad pitam gospodina Drecuna da mi odgovori ulično u njegovo ime, ako ne može da odgovori u ime SNS-a. Da li je on za to da se iz ustava izbaci preambula? Aha. Da li može da kaže svoj stav ili jednostavno ne zna šta je ono? Hvala puno na javljenju. Prvo da vam kažem nešto što se tiče slučaja Maje Gojković, slučaj da kažem. Sud je procenjivao i ostalo, ja ne mogu se mešati, znači sud je taj koji dokazuje. Ali, ja sam spomenuo primjer Nenada Čanka upravo zbog ovoga što je gledalac govorio. Sam je priznao da je prebio čoveka. I ništa. I oslobođen je. Ovde ste imali, znači, neku krivičnu prijavu ili šta je bilo, ne znam tačno, protiv Maje Gojković, sud je procenio. Ona nije rekla da, ja sam to uradila. Ovde Nenad Čanak rekao da, ja sam uradio, oslobođen je. Kako je to moguće? Znači, ne možete da poredite te dve stvari. Drugo, nije Srpska napredna stranka, pobogu, oslobodila Gnjilansku grupu. Nemojte da pričate to. Pitajte gospodina Dačića, njega pitajte. A drugo, ja nisam govorio, nisam pravdao da su proceduralne greške. Ja sam govorio da je sud zbog proceduralnih stvari, zato što su nekima, kako bi rekao, ono, po drugi put ili nešto što nisu mogli. Znači, taj ceo posao nije odrađen dobro, ali ja sam tu govorio o greškama tužilaštva za ratne zločine. Prema tome, gledalac kad mora pažljivo da prati, ja ništa ne govorim na pameti, veoma sam koncizan kada govorim, veoma precizno govorim, pogotovo o tim stvarima. Dakle, Gnjilanska grupa je loše odrađena i to su bile, nažalost, tada izgleda političke potrebe, ne da bude oslobođeni, nego da se nešto uradi, tada da bi se dobili neki politički poeni, a to nije Srpska napredna stranka radila. Vidite koliko ja truda ulažem da se neke stvari reše što se tiče tužilaštva za ratne zločine, da se procesuiraju oni koji su odgovorni za zločine na Srbima. Formirao sam i tu radnu grupu preko Odbora za Kosovo i Metohiju, mislim da će ona uraditi dobar posao. Jednostavno, gledalac je malo pobrkao te stvari. I što se tiče promjene Ustava, ni Srpska napredna stranka, ja pogotovo ne, ni u snu ne pomišljamo, dakle. Da se izbacuje preambula. Preambula, Ustav je čvrsto definisao teritoriju Republike Srbije. Tu se nalazi Kosovo i Metohija. Ne bi valjalo kada bi se organizacija, teritorijalna organizacija Srbije, promenila, pa bi se reklo, na primjer, Srbija ima jednu autonomnu pokrajinu, a onda u preambuli samo kažemo Kosovo je neotuđivi, sastavni neotuđivi deo Srbije. To ne bi valjalo. Dakle, to nije to. Teritorijalna organizacija Srbije, unutrašnja organizacija sa dve pokrajine je garancija to da je naša. Ja prvo, vidite, ja apsolutno ne vjerujem, bez obzira, Srpska napredna stranka to sigurno neće uraditi, bilo koja druga stranka da je. Čak i stranka koja bi htjela da se odrekne Kosmeta, da je na vlasti, ne bi mogla da uradi iz više razloga. Prvo, ne bi dobila potrebnu podršku ni građana, ni u parlamentu da se na taj način menja ustav ili da se na bilo koji drugi način odreknemo Kosmeta. Volja građana, volja srpskog naroda je takva da mi jednostavno ne možemo da se odreknemo Kosmeta. Znate, Kosmet je bit srpskog naroda, koren naš. Svaki Srbin, ma gde bio rođen, ma gde on živeo, poreklo mu je tu. I mi dogod nosimo srcu to Kosovo i Metohije, dogod živi srpski narod na Kosovo i Metohije, ne da ne možemo da ga se odreknemo. To je naša vizija. Oni koji se sprdaju sa takozvanim kosovskim mitom i ostalo. Kosovo je simbol našeg vekovnog opstajanja u slobodi. Ono je bilo naša istorija, naša sadašnjost i određuje našu budućnost. Onaj ko se odrekne Kosovo i Metohije, on se odreka onoga što jeste. Ja kao Srbi ne mogu da se odreknem jer bi se odrekao srpskog identiteta. Postao bih neko ko nema naciju, ko ne zna šta je, ne zna ko je, ne zna odakle, ne zna kuda ide. Prema tome mislim da ta priča oko toga da će neko da izbaci iz ustava Kosovo i Metohije apsolutno netačna. Ona je izmišljena samo da nanese štetu, političku štetu Srpskoj naprednoj stranci. U Srpskoj naprednoj stranci, to prilično dobro poznajem raspoloženje ljudi svih, nema čoveka koji bi tako nešto hteo da uradi. Ajde ovako se dogovorimo. Još jedno, pošto gledam na sat ovaj ovde,
On kaže da još nekih 9 minuta imamo za priču, a tu se uključite i vi. Izvolite. Dobar dan, pozdravljam gosta i Nešu, a pitanje za gosta. Potpuno se slažem sa prethodnim govornikom. Gost je malo kontradiktoran. Ja ga pamtim kad je isto ovako u drugoj farbi branio Miloševića i nikad nije odgovoren, nikad meni nije jasno, ni narodu nije jasno kako naša jugoslovenska armija je čuvala tu granicu, on je bio izveštač granicu kosovsku, a opet su ulazili kao kroz sir, tenkovi, teško naoružanje i tako, a naša armija je to sve. I a drugo pitanje, pitanje za gospodina Drecuna, kako Amerikanci imaju računat da uvode stranku, recimo prorusku stranku, dveri, šta ja znam, a znamo kakvom su stanju. Hvala vam puno na javljanju, toliko imamo vremena za ovo. Postavili ste pitanje, dali ste komentar. Prvo, ne prihvatam da se govori o tome da sam ja u mojim izveštajima podržavao Slobodana Miloševića. Ja sam podržavao državnu politiku odbrane Kosova i Metohije u vreme rata bilo kada. U mom izveštaju niste mogli ni jednom jedini put da čujete ime Slobodana Miloševića. Mogli ste da čujete samo da govorimo o junacima, herojima, odbrane pripadnicima snaga bezbednosti, vojske i policije. Drugo, da je gledalac bio na srpsko-albanskoj granici, on bi video koliko je teško zatvoriti tu granicu. Jednostavno, nju hermetički nije moguće zatvoriti, ali samo da vas podsjetim nešto. I u vreme generala Perišića, tada kada je krenulo mnogo toga, znate, vojska je tada imala jedno ograničenje da je mogla da se kreće samo 100 metara od granice prema unutrašnjosti. Tih 100 metara zobrazuje teško. I čim, recimo, ilegalni prelaznici pretrče tih 100 metara ili provuku se kroz užasno težak teren, vojska nema prava dalje. Dalje je trebala da bude policija i tu je dosta bilo porazno. Kada je vojska, kada su Lazarević, Pavković i ostali ljudi iz komande prištinog korpusa na svoju ruku izveli vojsku na logorovanje, postavili je po dubini. Evo, onda su dobro zatvorili granicu, ali kažem hermetički, ona ne može apsolutno se zatvori i to oni koji su bili na toj granici znaju. Ja bih samo želeo da kažem da ti graničari koji su bili tamo, da pridodate snage kasnije, da su toliko napora ulagali, da je mnogo ljudi izginulo da se zaštiti ta granica, da mislim ovako ne treba da se govori. Oni su sve što su mogli sa tehnikom koju smo imali uradili i mnogo više, jer su srcem branili tu granicu. Naravno, kažem, ne možete. Kad se završili, kad su krenuli da izlaze i kad se vidjelo koliko su spasili ljudstva, koliko su spasili tehnike, da su imali pojma da se to da je ta granica toliko bila otvorena. Kada su pokušali dva kopnena proboja, združena kopnena agresija, albanske armije, NATO specijalaca i NATO avijacije i terorista sa plaćenicima, mnogo je plaćenika bilo među njima, 99. na području Košara i na području Paštrika, odnosno Karaule, Gorožup, kada su pokušali, desetostruko su bili brojni uz podršku njihove avijacije i artiljerije, mi nismo mogli tehniku da uvedemo, da je toliko bilo loše branjena granica. Oni bi nas i kako probili? Probili bi liniju odbrane, uklinili bi se i to im je bio cilj da onda se sastanu na području Kosovske Mitrovice i da potpuno poraze naše snage odbrane. Prema tome, granica je tekako bila branjena i gledalac verovatno to ne zna. Ja samo želim da kažem da zbog ljudi koji su poginuli tamo, koji su izranjavani, koji se nada sve herojski i junački borili koliko god ne mogli, čak i više od onoga što je bilo realno na osnovu kapaciteta koje smo imali i zaštitili smo granicu, ali kažem, to je takva granica da ona hermetički jednostavno sa tadašnjim sredstvima i sa tadašnjim brojem ljudi nije mogla da se zaštiti. Izvinjam se, šta je bilo ono još jedno pitanje posle? Zašto, kako je to paradoks da Amerikanci forsiraju Dveri u parlamentu? Ne, pa ja ne kažem da Amerikanci... To kaže gledalac. Ne, sad ću gledalac samo jednu stvar da kažem. Da ne bude, ajde, priča sve Dveri i ostalo. Prvo, vidite, meni je bilo čudno da godinama jedna stranka, recimo, dobija sredstva preko Kanade. Ti transferi ne mogu da prođu nezapaženo zapadnim službama, pogotovo u američkim. Pa onda veze sa nekim pojedincima koji su u našoj dijaspori tamo, koji su vezani za američku obaveštenu zajednicu. Samo da vas podsjetim, poštovani gledalci, na jednu priču. Ne znam, stari gledalci će se setiti one priče crvenih brigada.
navodno leva teroristička organizacija u Italiji, bili su i u Nemačkoj, ili tako, iza koje je stajao tadašnji sovjetski KGB, kao oni su bili proruski, i tu terorističku organizaciju je navodno podržavao Sovjetski savez tadašnji. I u to vreme je bio evrokomunizam izuzetno jak, sete se Berlinguera i ostali, znači Španija, Francuska, Italija. Evrokomunizam izuzetno jak u vreme hladnog rata. Prva stranka koja je trebala da se nađe, komunistička, u kapitalističkom svetu, na vlasti u Italiji su upravo bili evrokomunisti italijanski. Gledajte sad šta se dešava. Aldo Moro, predsjednik demohrišćanske stranke i predsjednik vlade, ako se ne varam, u Italiji, on hoće da primi evrokomuniste u vladu. Dakle, u vreme hladnog rata, da komunisti budu, koje podržava Moskva, da budu u nekoj vladi u kapitalističkoj zemlji, to je bio skandal, to je bio krah, to bi bilo ravno porazu u hladnom ratu. I šta se sad dešava? Crvene brigade, koje navodno Moskva podržava, kidnapuju Alda Mora, ubiju ga i spreče da evrokomunisti uđu u vladu. Posle toga evrokomunisti su rastureni, nestali su i u Francuskoj, i u Španiji, i u Italiji. Da bi se godinama kasnije ispostavilo da crvene brigade, koje su navodno bile proruske, prosovjetske u stvari, nije podržavao Sovjetski savez, nego oni onamo preko Velike Bare. Čisto ovako malo da gledaju da se neke stvari razmisli, jer ne možemo baš o svemu da govorimo, ali vreme će pokazati. Vreme će pokazati, kao što smo govorili 2012. Da je Đilas podržavao također Dveri, finansijski ih je podržavao. Pogledajte samo koliko para su uložili u Bilbrodu i sve ostale. Samo to pogledajte i pratite dalje delovanje, pa će vam biti jasno. Ja moram sad nešto da kažem iskreno, što mi leži na duši posle cele današnje priče. Ovo je ovde čovek, Milovan Drecun, je bio tamo gde je malo od nas ko smeo da uopšte bude. Nemojte pričati. Ja sam samo bio tamo da zabeležim junaštvo i heroizam pripadnika naše vojske i policije. Ja sam u tome nebitan. Apsolutno nebitan. To su ljudi koji su heroji. Ja o njihovom heroizmu govorim. Upravo tako. Dakle, da se dogodilo da neko bilo spomeni smesta. Ponosan sam što sam mogao da budem hroničar njihovog junaštva u odbrani otadžbine. Borili su se ljudi i više no što je moglo. Znači, živote, svi koji smo bili tamo smo živote trebali. Ja to kažem u svoje ime, ne znam šta će gledalce, ja kažem u sobstveno ime, ali moje i u ime sada pričam. Dakle, bilo mi je jako drago kad smo posle toga, naravno, se i lično upoznali i sa velikim strahopoštovanjem sam doživao taj susret i hvala na tome, na svem onom što je bilo tamo i na svim tim izveštajima koji su bili iz rova, a ne iz kancelarije, iz tople fotelje, o tome pričam. S naše strane nije bilo rovova, ljudi su bili i urišali su non-stop. Moramo da se podsjetimo nekih stvari, zato što prolazi vreme i neke stvari se minimiziraju, počinju da se gledaju kroz neke druga sočiva, kroz neke druge lupe, koje nekako malo smanjuju, onako. Ne gledamo s prave strane. U javnom životu morate mnogo toga, morate mnogo toga da otrpite. Moramo da znamo, ljudi moji, da zaboravimo. Morate da otrpite, ako ste javna ličnost, mnogo toga. Ja vidim da vi dobro najviše nepravda, neistina boli. Znate šta, vi u sebi, konačno, svako nas najbolje zna kakav je, šta je radio. Ja sam ponosan na to što sam radio od 98-99. godine. I moram da kažem, orden za hrabrost koji sam dobio od mojih ratnih drugova. Neću nikada zaboravim dve scene. Bili smo negde iznad Podujeva, to je bila 211. Gergerova brigada, i Žakula, oficir. I tu smo pored jednog našeg vojnika koji je u jednom žbunu maskiran, teroristi preko noći prolaze. To su direktni okršaji na koje smo tu niste imali prvu liniju. Sve je bilo prva linija. I u trenutku kad ovi prolaze, vide se gore, a on meni pruža ruku i kaže, aj mi se potpiši, dobio si orden za hrabro, svaka ti čast. Ja mu se potpisujem. A na košarama sam imao vojnika koji kada su čuli da sam sa snimateljem Tomislavom Magočem da smo dobili orden za hrabrost, mislim, uopšte nismo pojma imali da će, ali nas ljudi po brigadama koje smo obilazili, snimali, predložili, dao mi je list. Da mu, dok zviždi oko nas, da mu na listu napišem isto posvetu jednom Milovan Drecun. I meni je to ostalo onako, to mi je priznanje. A sve ovo drugo što je ljubomora, pakost, ljudska zloba, to jednostavno ne želim da mene optereće. Hvala puno na današnjem druženju. Idu vesti i onda nastavak priče, ali pričat ćemo onda o nečemu potpuno drugačijem.